Velika mi je čast i zadovoljstvo da mogu prvi put da izlažem u ovakvom prostoru i mislim da je to velika sreća, da sam imala veliku sreću podršku. Hvala puno na podršci. Ja sam otišla iz Novog Sada pre 20 i nešto godina i većinu tog vremena sam provela na Malti, koju ja smatram nekim svojim malim rajem. I da izlažem u Novom Sadu i da imam sopstvenu izložbu i u ovakvom prostoru za mene je više nego čast. Ono što je lepo je da su tu gosti sa Malte, koji naravno, kao što je rekao i Kalda Mirica, prave taj neki most između te dve kulture i povezuju moj život nekad i moj život sada. Da. Ono što je svakako zanimljivo je što moramo prosto da iskoristimo, jeste da kažemo nekoliko rečenica iz kritike, konkretno kritike Lavinije Kolodel, istoričarke umetnosti iz Rima, koja kaže da Duška Milešević nije uhvatila nijedan slikoviti aspekt, da se ne nalazi na plaži i ne pije kafu na trgu, ne pluta na vodi. Umesto toga ona je sakrivena negde iza ugla, viri preko krovova, na pragu odškrinutih vrata i to je njen raj. Mi ćemo upravo imati priliku da vidimo nekoliko radova večeras, na koji način su upravo oni selektovani. Pa oni su selektovani na tri različita načina. Prvenstveno to je trebala da bude samo izložba iz Razredica iz Raja, što je ovaj deo ovde. Međutim, ja sam posljednjom vremena odlučila da priključim i druga dva rada, druge dve grupe radova, koji su relativno skoro bili izlagani, jedan je bilo na Indina Pienale, to su radovi koji se nalaze na tom zidu. To je neka vrsta urbane, savremene fotografije. Sve su elementi Malte u trenutno ovoj grupi. I ova tri rada koji su baš trenutno bilo zatvorena zavita izlužba pre nedelje, koja se bavi gentrifikacijom balete, tog nekog procesa gentrifikacije koji mi se čini da će polako da zahvati Novi Sad. Znači, sve ovde što se dešava u prostoriji je baleta i Malta. Glavna vrsta rada je Postmaster Paradise. To je dokumentarni fotografski projekat koji je obuzeo nekih zadnjih 12 godina. I ja sam izdala knjigu. Tu ima nekoliko hiljada fotografija i bilo je veoma teško izabrati ovih 12 fotografija koje su trenutno sada tu. Fotografski projekat je dokumentarne prirode, znači da on bukvalno prati elemente i dešavanja iz te kulture sa moje tačke gledišta kroz vreme. Ono što je možda meni bilo interesantno kao nekom ko je došao na Maltu sa, još uvek to je, ja sam došla na Maltu sa pasošem stare SFRJ. I to je stvarno bilo jako davno. Otišla sam iz socijalističkog društva. Našla sam se na jednom ostrvu koji sam uvijek maštala ceo život da ću živjeti negdje na nekom malo mjesto pored mora. Ali to nije bilo samo to, to je bilo i dodatni hemoglobin. Znači, to na ostrvu je imalo i neku vrstu kao te moderne demokratije, više nekim početcima, ali izuzetno veliku religijsku stranu tog katolicizma na Malti, što je za mene bilo fascinantno, jer tako nešto nisam nikad doživjela. Ja kada se šalim, nekad kažem, oni su veći katolici od pape, od samog pape. Tako da dosta tu ima elemente religijskog koji je meni lično možda zapao za oko, ali uglavnom je to neka moja Malta, taj projekat. Na fotografijama nema ljudi, dakle imamo priliku da vidimo kako vi vidite njihov život, ali bez samih. Ne znam, to meni su često pitali i kritičari i umetnosti i kustosi, zašto sad ja ne snimam ljude. Pa ne mogu svi da snimaju ljude, neki snimaju neke druge stvari. Ali ono što je recimo bitno je da se na svakoj toj fotografiji vidi izuzetno mnogo elemenata i nekih ljudskih efekata koji je tu nešto prošlo, nešto se tu desilo. Znači ima ta neka veza, ali možda ne da se vidi sami na fotografiji.